Ja se ovom prilikom zahvaljujem organima grada Pirota i gradonačelniku zato što su preporuku iz zaključka Vlade Republike Srbije u relativno kratkom roku ispoštovali i dozvolili da konvertujemo naše obaveze prema gradu Pirotu. To je značajan korak za kompaniju, za opstanak kompanije i nadam se da ćemo u narednom periodu mi svojim radom dokazati i moći da budemo opet aktivan sudionik lokalne zajednice. Ono što je vrlo bitno, što želim da pomenem, Tigar se u prethodnih 8 i više decenija zajedno razvijao sa lokalnom samoupravom i ovo je još jedan korak i podrška od lokalne samouprave da mi u narednom periodu budemo aktivan član lokalne zajednice. Ono što je bitno, da kažem, ovo je jedan korak, mi smo već nekoliko ugovora i konverzija završili, to je sledeći koraci su također sa državnim organima, a nakon toga sledi i pregovori sa komercijalnim poveriocima, nakon koga ćemo verovatno uspjeti da ovaj proces završimo, a nakon toga je sve na nama zaposlenima da uspemo da kompaniju dovedemo na relativno korektan nivo. Naš dug je manje više oko 50 miliona evra. Ovom konverzijom sa stanovišta zaključka Republike Srbije mi ćemo biti oslobođeni oko 22 miliona evra obaveza.